Više od 3 miliona evra vredno je 20 projekata koji su za više od deceniju i po realizovani u Pirotu kroz program prekogranične saradnje. Među prvima je bila rekonstrukcija omladinskog stadiona, a sredstvima Evropske unije udahnut je novi život i Pirotskoj tvrđavi, koja je okosnica još jednog projekta u sklopu aktuelnog IPA poziva. Možemo da kažemo da smo veoma zadovoljni da je grad Pirot jedini od gradova iz prekogranične saradnje koji u ovom pozivu dobio dva projekta, odnosno odobrena su nam dva projekta. U ovom novom pozivu se na drugačiji način apliciralo, odnosno prva išla faza concept note, odnosno skraćenog predloga projekta, gde je grad Pirot aplicirao sa dva projekta. Jedan je rekonstrukcija dela tvrđave, a drugi je rekonstrukcija stare škole u selu Temska. Oba su iz prioritetne ose turizam i gde smo mi sada obavešteni da idemo na takozvanu punu aplikaciju. Čekamo svakog dana taj poziv gde ćemo imati 3 meseca da detaljno obrazložimo našu ideju, budžet, da prikupimo svu dokumentaciju i da, kako su najavili iz ministarstva iz Bugarske, tokom januara meseca naredne godine bi već trebalo da budu sklopljeni ugovori i da se krene sa realizacijom ovih projekata. Iz Bugarskog ministarstva za regionalni razvoj potvrđuju značaj programa prekogranične saradnje i za opštine u ovoj državi. U najnovijem pozivu programa Srbija-Bugarska očekujemo realizaciju 44 projekta vrednosti 25 miliona evra. Oni su u procesu i očekujemo odobrenje. U prethodnim godinama realizovano je 69 projekata vrednosti 79 miliona evra. Uglavnom su realizovani u manjim gradovima i opštinama. Projekata u oblasti infrastrukture bilo je i do sada. Podrazumevali su obnavljanje biblioteka. Bilo ih je i u oblasti turizma i drugima. Značaj ulaganja Evropske unije vidljiv je i kroz druge programe i u oblasti putne infrastrukture. Sve to u Bugarskoj se odražava i na ekonomski i ravnomeran regionalni razvoj, rekla je Vitanova novinarima iz Srbije tokom posete ovom ministarstvu u sklopu programa Puls Evrope.